Ministarstvo prosvete saopštilo je da je lokalnim samoupravama obezbedilo materijalne uslove za isplatu jubilarnih nagrada prosvetarima za protekle 3 godine i da je većina opština i gradova ispunila tu obavezu. Među opštinama koje su na vreme izmirile sva dugovanja prema prosvetarima je Titel. Skupština opštine Titel je odlukom o rebalansa budžeta koja je doneta krajem decembra prošle godine odobrila isplatu jubilarnih nagrada, pre svega za zaposlene u obrazovanju, ali i za sve druge u lokalnoj samoupravi, u našim javnim preduzećima i ustanovama, tako da smo krajem decembra pred novogodišnje praznike isplatili jubilarne nagrade. To je za 80 lica 3.975.000 dinara. Jubilarne nagrade za sve 3 godine dobili su i prosvetni radnici u Pančevu, Sremskoj Mitrovici, Kovinu i Žitištu. U lokalnim samoupravama koje kasne sa isplatama kažu da to pre svega zavisi od brzine kojom im se prebacuje novac iz republičke kase. Zadnjeg dana kalendarske 2011. Lokalnoj samoupravi je prebačeno 13 miliona iz Ministarstva finansija. Mi još nismo napismeno dobili zvaničnu namenu tih sredstava. Smatramo da je to namenjeno za jubilarne nagrade i mi ćemo krenuti sa isplatom jubilarnih nagrada već ove nedelje. 30. decembra prošle godine, znači zadnji dan u petak, smo dobili 2.585.000 dinara na zahtev koji smo slali Ministarstvu financija, tako da su nam oni ta sredstva odobrili, uplatili i mi ćemo ta sredstva već, ja znam otprilike toliko i treba da bi isplatili celu 2009. godinu. Očigledno je da se jubilarne nagrade isplaćuju, ali različito od opštine do opštine. U Nezavisnom sindikatu prosvetnih radnika Vojvodine insistiraju da nagrade prosvetarima budu isplaćene do poslednjeg dinara. U protivnom najavljuju sudske sporove za prinudnu naplatu. Ko je kriv mi ne znamo, ali definitivno prava radnika moraju biti ostvarena i Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine i sindikat radnika u prosveti Srbije će biti principijelan po tom pitanju. Ministarstvo prosvete pozvalo je sve koji imaju probleme sa isplatom jubilarnih nagrada da se jave Ministarstvu finansija, a sindikate da im pomognu u rešavanju problema, jer to nikako ne bi smelo da bude uzrok da drugo polugodište ne počne na vreme, istakao je ministar prosvete Žarko Obradović.